Poštovani načelniče, preosvećeni vladiko, dozvolite da u svoje lično ime, u ime grada Pirota i u ime svih prisutnih izrazim lepe želje da vam čestitam Dan policije, Dan ministarstva i slavu ministarstva. Da vam poželim da imate što manje posla, jer će to značiti sigurno da mi živimo u bezbednijem gradu. Mada mogu da izrazim zaista zadovoljstvo da ceo Pirotski okrug i grad Pirot već dugo vremena važe kao jedan od najbezbednijih i gradova, jedan od najbezbednijih regiona, iako se suočavamo sa mnogim izazovima, sa migrantskom rutom, sa tranzitima i tako dalje, i tako dalje. Ljudi koji su ovde prisutni potiču iz raznih institucija i to govori o povezanosti policijske uprave sa raznim institucijama i to je naravno dobro. Da bi još bolje sarađivali, mi smo na inicijativu ministarstva ove godine osnovali Savet za bezbednost grada, i tek će taj Savet za bezbednost grada, nadam se, pokazati svoje rezultate, a krajnji cilj, kao što je i načelnik rekao, da svake godine imamo što je moguće manje krivičnih dela i drugih izazova o bezbednosti, a da procenti govore da je ovo sve bezbedniji i bezbedniji region. Želim takođe da izrazim zadovoljstvo što danas u Pirotu, pored centralne proslave u Beogradu, se takođe vrši prezentacija šta policija radi, kako komunicira sa građanima, sa čim se sve suočava, i to nije, kao što ste videli na TV u svim gradovima, nego samo u Beogradu, Pirotu i ne znam da li je u još nekom gradu. Posebno želim da čestitam dobitnicima priznanja, to nisu ko zna kakve nagrade, ali to su jednostavno javna priznanja za ljude koji su se istakli tokom ove godine. Naravno, svaki policijski službenik je veoma odgovoran i to dobro radi, ali ovi su svojim nekim rezultatima zaslužili pažnju da se pohvale ove godine, a svim ostalima želim da već sledeće godine budu pohvaljeni. Hvala vam.